Dobar dan i dobrodošli na YouTube kanal Unija Info. Naš današnji gost je predsednik Republikanske stranke, gospodin Nikola Sandulović i predsednik Unije Republikanaca Balkana. Dobar dan, gospodin Sandulović. Dobar dan, Katarina. Ja bih gospodin Sanduloviću krenula od pitanja koje se tiče Dejana Jovića, bivšeg zamenika načelnika trećeg odeljenja za krvne i seksualne prestupe Policijske uprave grada Beograda, koji je preminuo pod misterioznim okolnostima u 48. godini. Dejan Jović radio na slučaju Vladimira Cvijana. Nije li čudna slučajnost da je on umro od COVID-19 upravo u trenutku kada je javnost počela da se zanima za slučaj, a nakon tragikomičnog izveštaja BIA? Teško je naći prave reči za takvu vrstu policajca, ako on može da se nazove policajca. To je jedna osoba koja je bila sklona da lako pređe sa druge strane zakona. Da bi slušalcima bila jasnija slika o njemu i da bi pojedine obaveštajne službe shvatile da je postojao motiv da se on učutka za sva vremena, ja ću izneti par detalja koje smo mi imali o njemu iz naših obaveštajnih krugova republikanaca koji su infiltrirani, sad već znate, u svim državnim organima. Gospodin Jović je bio policajac koji je u posedu imao dve menjačnice i imao svoju pekaru. On je bio direktno povezan i imao je kontakte sa vođama navijačkih grupa Crvena zvezda, Partizana i Rada. On je radio na slučaju pokojne Jelene Marijanović. Poznato nam je da je čak i učestvovao u zataškavanju pojedinih materijalnih dokaza što se tiče svih ubistava koje je počinio Kavački klan. Ako uzmemo u obzir da je on postavljen direktno od strane Andreja Vučića i da je bio direktno vezan za sadašnjeg načelnika Beogradske policije, gospodina Veselina Milića, to je gospodin koji je odbio sastanak sa mnom da razgovara o merama predostrožnosti za bezbednost meni i moje porodice, čovjek koji je volšebno, materijalno situiran više nego svi ostali policajci i na gradskom i na republičkom nivou. Ako izuzmemo činjenicu da je zapravo on bio inficiran ili da kažemo otrovan COVID-19 preko kokaina jer je bio kokainski zavisnik i da mu je upravo data ta substanca droge zaražena COVID-19. Pričamo o Dejanu Joviću. Tako je, pričamo o Dejanu Joviću i onome što vidite kako mediji ćute o tome. Pošto ne potenciraju smrt čoveka koji je zapravo bio jedan od glavnih ljudi koji su se prvi sučeljavali sa izvršenim teškim krivičnim delima u ubistvima. Znači, radio je na više slučaje, bio je povezan sa kriminalom, između ostalog radio je na slučaju Vladimira Cvijana. Pa, između ostalog, Vladimir Cvijan, on je bio povezan i po pitanju odnosa sa Zvonkom Veselinovićem, Nikolom Petrovićem, Andrejom i Aleksandrom Vučićem, Veselinom Milićem, upravo tim. To je ta grupacija oko njega. Prljave poslove. Apsolutno. Prema tome, mene uopšte ne iznenađuje način na koji je on skončao, jer je to bio, mogu slovno kažem, kriminalac sa značkom. Mislim, pitanje je da li je to čudna slučajnost da je on umro od COVID-a? Nema slučajnosti. To je apsolutno čišćenje svih nezgodnih svedoka. I toga će sve više biti što se bude više bliže o kraju Aleksandra Vučića i što bude on više toga bio svestan. On će čistiti i svoje redove. I to je neminovnost koja očekuje Srbiju. Tako da, mene uopšte ne iznenađuje cela ta priča oko to će biti samo jedan od mnogih slučajeva koji slede.
Recite mi, Dijana Hrkalović, bivša državna sekretarka u MUP-u, sada se čini sigurnom jer ima puno dokaza protiv Vučića. Da li mislite da je život Dijane Hrkalović i dalje ugrožen, iako ima dokaze protiv Vučića? Pa što se tiče Dijane, opšte je poznato da je obaveštena zajednica napravila jedan profil njen što se tiče intelektualnih sposobnosti koje su daleko više od sposobnosti njenih bivših saradnika. Ona se dobro obezbedila po onome što mi imamo informacije. Ona je sve podatke, video snimke, zapise, prisluškivanje, razgovore predala tamo gde je trebalo da preda. Nije isključeno da će u jednom određenom trenutku Aleksandar Vučić posegnuti i za njom. Sad sve zavisi od odnosa Aleksandra Vučića i Nebojše Stefanovića. Oni su se pomirili, to treba javnost da zna i obaveštene zajednice treba da znaju da su se Nebojše Stefanović i Aleksandar Vučić pomirili. Ako uzmemo u obzir da Nebojša Stefanović je sad jako blizak sa Dijanom Hrkalović i da je to jedan tim, apsolutno da će ona biti mirna sve dok se bude poštovao taj uzajamni dogovor. Ali s obzirom da je sada upala i treće lice između njih u liku i delu Aleksandra Šapića, sukob je neminovan. Jer svako će tražiti svoj deo kolača u toj SNS organizaciji. Tako da Dijana Hrkalović ne bi trebala da se opušta. Koliko god misli da je sigurna. Pa vidite da policijski zvaničnik visoki, pa koji je znao ništa manje, ništa više od nje. Ona je možda direktnije bila vezana, ali puno više indirektnih stvari koji ukazuju da je vrh vlasti bio povezan sa ubistvima i sa ozbiljnim kriminalnim delima, je zapravo išlo preko policije. U vladi u kojoj mi budemo bili, Republikanska stranka i koju budem ja predvodio, jedan od ključnih svedoka koji će biti među prvima doveden pred istražne organe i tužilaštvo je sigurno Veselin Milić. On će nam sigurno objasniti za mnoga krivična dela na koji način se to prikrivalo od javnosti. I volio bi da isto tako tužilaštvo ispita i Nikolu Petrovića i Zvonka Veselinovića, koji mislim da bi mogli puno toga da kažu o smrti Jelene Marjanović. Tako da, jedan težak period, ali otrežnjujući za Srbiju, nas čeka. I mislim da će to biti turbulentno vreme koje će osvestiti sve građane Srbije u kakvu smo opasnosti bili i u kojoj jesmo i dan danas. Recite mi, gospodine Sanduloviću, prema Human Rights Watchu, članovi opozicije i pristalice bili su izloženi policijskom i državnom nasilju. Vučićev režim kontroliše mediju Srbije. Izgleda režim uspeo da i slučaj Vladimira Cvijana stavi pod tepih. Ako ćemo gledati suma sumarum ko je zapravo bio zaista izložen progonu i maltretiranju vlasti od opozicionara, tužna je činjenica da sam to jedini ja bio od svih političara. Niko od svih drugih aktera na političkoj sceni Srbije nima nikakve posledice. Čak šta više, vidite da se razvijaju dobri odnosi, da je sad saradnja Obradovića i Vučića na nivou, kao i svih ostalih drugih aktera koji sad polako skidaju u maske, što je finiš i kraj bliži vladavine, oni će se sve više pokazivati. Ali poenta je da opozicija kao opozicija mora da shvati suštinu ovog svega što se dešava. To je poenta. I mislim da će se građani Srbije vrlo brzo uveriti u sve. Hvala vam. Recite mi, Aleksandar Vučić uručio je jedno od najviših odlikovanja u Srbiji, kontroverznom Nobelovcu za književnost Peteru Handkeu. Na ceremoniji održanu u Beogradu, Srpska Karađorđeva zvezda dodeljena je austrijskom piscu
Peteru Handkeu, kojeg mnogi vide kao apologetu Miloševićevih ratnih zločina i pristalicu pokojnog Slobodana Miloševića. Da li znači da nagrađivanje Nobelovca austrijskog zapravo novi rat protiv regiona? Pa Peter Handke je bio na platnom spisku Slobodana Miloševića. On je to radio zbog novca, ne zbog ideoloških pobuda. I Aleksandar Vučić ga je nasledio od te crveno-crne koalicije koje je imao SPS i radikali. I to je samo nastavak saradnje, koja nikada nije utihnula. Samo je on sad upotrebio. I to je, ja sam pokazatelj da je Aleksandar Vučić naučio sve prljave igre i duboko se sa korupcijom infiltrirao u evropsku zajednicu. Što se tiče intelektualaca i pojedinih političkih zvaničnika i funkcionera, pogotovo što se tiče Brisela. Da je to jedan pokazatelj da smo mi ponovo u 90. godinama, jeste jasan znak da jesmo. I da će on tražiti od upravo ljudi koji su potkupljeni i koji su u njegovom platnom spisku iz Evropske unije da semena na vreme puste neki svoj intelektualni urlik i da kažu kako je Aleksandar Vučić dobar političar i kako zapravo on reprezentuje mir. A u stvari sve vreme potkopava taj mir. Mi smo sada ponovo u istoj situaciji kao 90-ih. Mi smo zaoštrili odnose sa Hrvatskom, sa Bošnjacima su odnosi pred početak konflikta. Nikad gori odnosi sa albanskom populacijom. Tako da smatram da je ovo uvod u nešto što je neizbežno, jer Aleksandar Vučić se neće mirno povući sa vlasti, ne može to psihički da podnese, da prihvati tu vrstu poraza. Recite mi, ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin izjavio da je Aleksandar Vučić započeo proces ujedinjenja svih Srba u regionu pod jednom državom i da se to ne može zaustaviti. Vulin je uporedio proces ujedinjenja Srba u jednoj državi sa procesom dve Nemačke nakon pada Berlinskog zida. Kako vidite vi ovu izjavu? Pa ja vidim da je to jedna od mnogih nekontrolisanih izjava Aleksandra Vulina. Vidim njegovu retoriku još koju je naučio od Mama Mire, dok je bio reprezent julovske politike, komunističke. I njegov pokret je čist komunistički pokret. Ujedinjenje svih Srba u jednu državu, to smo slušali 90-ih, pa Srbija do Japana, i Srbija je izgubila sve ratove koje je ušla. I što je još najtragičnije, niko ne priznaje da je Srbija bila u ratu. Jer na taj način morate i da obeštetite i ljude koje ste slali u rat i ljudi koji su poginuli i koji su ostali i invalidi. Niko ne brine o tim vojnim licima i tim ljudima koji su mislili da služe državu, a zapravo su bili oruđe u rukama političkih kriminalaca. Ne znam kako je to Vulin zamislio da svi Srbi u jednoj državi. Šta to znači? Srbi iz Republike Srpske, to je iz Bosne i Hercegovine, šta Srbi iz Hrvatske, Srbi sa područja Kosova i Metohije, Srbi iz Makedonije. Šta to znači? Ovo je jedna retorika ponovnog haosa, jer Aleksandar Vučić sa izazivanjem haosa produžava svoju vladavinu. To je poenta i to je ono što ja govorim zadnje tri godine, da je politika njega, SNS-a, SPS-a, radikala, upravo ta politika izazivanja tog haosa i tog straha, izazivanja nestabilnosti u regionu. Svi znamo da je Vulin vrlo nestabilna ličnost u svojim izjavama i da ovakve izjave kao ministar policije može samo da prouzrokuje još veću nestabilnost i strah kod građana, ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Građani Srbije treba da znaju određene stvari koje su nepromenljive. I to je ono što niko od političara
niti na vlasti, niti u takozvane opozicije, samozvane opozicije, ne izgovara jer im ne odgovara. Kupuju jeftine političke poene na tu jednu staru retoriku komunističku, tu jednu retoriku osvajačku. Republika Srpska nikada neće izaći iz Federacije Bosne i Hercegovine. To je kompletna država i to će biti unitarna država. To treba svima da bude jasno. I ne znam ko je mislio da može da trguje i da postavlja pitanje i da vezuje dva potpuno odvojena pitanja, Kosova i Bosne i Hercegovine. Pa odmah bi izbio rat. U Bosni i Hercegovini odmah bi izbio rat i svi bi bili zaista onda isterani odavde, satrati. Nemojte da zaboravimo da Republika Srpska je osnovana i postala samo zahvaljujući Amerikancima, jer su Amerikanci zaustavili muslimane u prodoru dalje i iseljavanju Srba iz Bosne i Hercegovine. I oni su rekli da je granica. I Dodik je onda na talasima toga proizveo deo teritorije da žive Srbi u Republiku Srpsku. A poenta je bila Dejtonski sporazum da stane rat krvoproliće. Ali ta priča Vulinova, a molim vas, svaki odgovoran političar ne razmišlja uopšte o toj temi, ali kad su ovako ozbiljna pitanja postavljena od naših prijatelja, ja sam dužan da dam konkretan odgovor. Tako je. I to ne znači da sam ja manje Srbin i manje patriota, ako kažem istinu. To ne znači da mi nećemo imati dobre odnose sa Srbima i u Hrvatskoj, i Bosni i Hercegovini, Makedoniji, na Kosovu i Metohiji, gde god da se nalazili, u Čikagu. U čemu je razlika? To je samostalna država, već dugi niz godina. I vam pameti je pričati o tome. Eto, toliko mislimo o Vulinovoj izjavi. Vam pameti. Neodgovorna. Totalno, neodgovorna i ratno huškačka. To je propast za Srbiju. Apsolutno. Hvala. Aleksandar Vučić je uništio nadu da će uskoro doći do ozakonjenja homoseksualnih brakova. Da li je to politička igra? Da li Vučić hoće da inscenira raskol i time krije činjenicu da u Srbiji ne postoji politički pluralizam? Mislim da je ovo još jedna ludih igara Aleksandra Vučića, kupovina vremena i zamena teze. Pred Srbijom su mnogo veći ozbiljni problemi, na primjer, što Aleksandar Vučić krije da je uzeo ponovo od Kine, preko 3 milijarde je zadužio Srbiju i od tih para sada daje po tih 30 i sledećih 30 evra. Da, imat ćemo i to pitanje. Znate, puno ozbiljnijih stvari ima, kompleksnijih državničkih pitanja, od pitanja prednosti davanja homoseksualnoj zajednici, da li može da se venčavaju, usvajaju decu i da li će im biti priznate... Hoćete da kažete da je to njegova politička igra? Apsolutno, njegova politička igra... Kupovine vremena. Da, klasična kupovina vremena i skretanje pažnje javnosti sa mnogo ozbiljnih stvari. Pa država je u bankrotu, on se zadužuje kao da će on vraćati to, a ne mi. Tako da, to je jedno od pitanja koje se ostaje za kraj. Kada država Srbije postane država i kada mi rešimo mnogo ozbiljnije probleme i naš status u Evropi i u svetu. I jedno pravo priključenje međunarodnoj zajednici. Onda možete donesti takve odluke. A ako nisu u jednom delu sa ustavnim zakonodavnim telom, onda raspišete referendum i date slobodu mišljenja većini. Da odluči. Da, mislim da je ovo jedna igra. Njegova prljava. Pa to je njegov vrhunac. Da. To je vrhunac.
Recite mi, u Srbiji kineski uticaj nailazi na mali otpor, ali nedavno su radnici i ekolozi širom Srbije izrazili zabrinutost zbog zagađenja od investicionih projekata u vlasništvu kineskih kompanija. Ipak tri srpska univerziteta, Univerzitet u Beogradu, Novom Sadu i Univerzitet u Nišu, potpisali su sporazum u saradnji sa Šangajskim univerzitetom Yao Tong, otvarajući vrata produbljavanju obrazovnih i kulturnih veza između Kine i Srbije. Da li je ovo udžbenički primer poteza meke moći? Apsolutno da. Apsolutno, to je ta istočnička filozofija koja se savršeno uklopila sa komunjarskom ideologijom, ne komunističkom, nego komunjarskom ideologijom, ovde prikrivanje pravog stanja stvari i pribavljanje koristi iz nemoći, iz tuge i siromaštva opšteg u kome smo. Mislite i razmena talentovanih ljudi, infiltracija? Tako je, apsolutno, ali hteo bih prvo da čestitam svim tim grupacijama i udruženjima Zaštitimo stare planine i ljudi koji se bore za tokove i reka i jezera i potoka i gde je ugrožena i životna sredina. Ovom prilikom želim da im čestitam. Nisam od onih političara koji bi prikupljao političke poene pa išao zajedno sa njima tamo, zato što su se već pojavile određene političke grupacije i ne bih se mešao u tu vrstu njihovih odnosa, jer to je za mene nepošten odnos. Ja ću sa svoje strane pokrenuti sve svoje veze i politički utjecaj koji imam u svetu da se stane na put tome i da se pomogne tim ljudima. To je što se tiče toga. Što se tiče potpisa svih univerziteta, to je zapravo nastavak onog mog dijaloga i one moje javne kritike što se tiče Akademije nauka i svih, nazovi, intelektualaca. Intelektualaca i doktora nauka iz Megatrenda, Karić univerziteta i pojedinih engleskih usputnih škola, večernjih škola. Mislim da je to strašno. I o tome se ne priča. Zašto se to krije od javnosti? Zašto naši prijatelji iz Amerike moraju na ovaj način putem pitanja da ukažu Srbiji šta se Srbiji radi iza leđa i kako zapravo ta intelektualna elita podržava taj način prodaje i rasparčavanje Srbije i dubokog uticaja Kine koja već ima u Srbiji. Jer, ako ja se izvinjam, to je reč o tri najznačajnije univerziteta u zemlji. To je univerzitet u Beogradu, u Novom Sadu i u Nišu. Pa to mi je epicentar naše intelektualne svojine. Tu mi izgrađujemo nove intelektualce. Tu je onaj osnov društva koji treba da uznapreduje. Mi nemamo uopšte jedan moment gde mi napredujemo. Mi stalno idemo unazad. Mi smo sad otprilike negde u 16. veku. A kako stvari idu, mislim da idemo još veka dva iza. Tužno je da mediji o tome ne obaveštavaju. To nije tema za N1, za Utisak nedelje, dajde malo mi reklamiramo. Za Pregled dana. Za Pregled dana i tako dalje. Nova S. Ne znam zašto ne postaje to pitanje. Ovim putem uopšte ne bih želeo da budem ja, ne zato što se bojim, nego da ne ispane da se ovim putem afirmišem da bi bio gost, jer mene više srpski mediji uopšte ne zanimaju. Jer sam shvatio suštinu i tu igru prljavu i ja to neću da učestvujem u toj opštoj javnoj obmani srpskog naroda. Ali je vrlo delikatno pitanje i oni to mogu da reše tako što će pozvati dekane fakulteta, univerziteta, profesore koji imaju poštovanje kod svojih studenata. To su svi budući intelektualci, možda će neko od njih biti budući predsednik, premijer, ministri. Čemu ih učite? Na koji način ih vi iskorišćavate? Jer oni ne znaju istinu. Jer kad ne znaju istinu, oni idu tim putem, a ne znaju da su krenuli putem koji ih vodi neko drugi. To je poenta. I ovim putem, evo, skrećem im pažnju, pa pozovite ih na jedan sastanak okruglog stola. Onaj gospodin Ćosić isto u trenutku trezvenosti bi mogao da uradi to. Da pokrugli sto. Sve predstavnike tri univerziteta, pozovete predstavnike studenata iz ta tri univerziteta, i odgovornog iz prosvete i nauka i u vladi da sednu i da budu prisutni tome. Tom sastanku normalno, jer Vučić nikad ne bi došao, jer treba se sukobi sa intelektualcima,
nazovi intelektualcima, koji su zapravo njegove sluge, to vam dokazuje koliki je uticaj te prljave politike i na univerzitetsku sredinu u Srbiji. To je poražavajuće. To više nije samo ekonomija. To je suština, to vam je siva masa jedne zemlje. I Kina je... Što biste vi rekli nacionalna i bezbednost jedne zemlje? Tako je. Znači, Kina je ušla u suštinu intelektualne svojine Republike Srbije. Zašto? Pa odatle će putem profesora da odaberu labilne osobe, ali veoma kompetentne sutra, koje bi mogle da nastave tu njihovu politiku, a da budu zapravo igrači Kine. Mislite kao špijuni njihovi? I kao špijuni i kao poslušnici. Da. To je taj program mladih talenata koje Kina ulaže milijarde gde je u Ameriku pokušala da infiltrira. Je se pokazalo na kraju da je Amerika razotkrila koji su tu bili činioci duboko infiltrirani u sam državni aparat Amerike upravo od strane Kine. I oni su samo preslikali motilo. Ali da se vratimo na izvor toga, to ne bi moglo da se desi da Aleksandar Vučić nije to odobrio. I imao saradnju sa predstavnicima sva tri univerziteta. Ali moguće da su i dekani toliko pod uticajem i... Zašto ne bi bilo... Tako negativno nastrojeni prema svojoj zemlji? Pa zašto ne bi bila, ako je Akademija nauka otišla isto tim putem, ako je Srpska pravoslavna crkva otišla isto tim putem, zašto ne bi bilo? Oni treba momentalno da daju otkaze. Pa oni neće to dati, ali opet kažem, u budućoj vladi koju ću ja predstavljati, budite sigurni da jedna diploma, znači, bila lažna ili ne, vas neće zaštititi od progona i traženja zakonske odgovornosti za ono što niste mogli, niste hteli ili niste znali da učinite bilo šta da sprečite to. Jer ovo dođe kao neka zavera protiv sobstvene države. Pa jeste, ali neki su tu i nesvesno, tu misleći, pošto, znate kako oni to odvoje? Oni to odvoje po segmentima. I da ima 10, na primjer, činioca u nekoj završnoj ideji oko toga. I svako je opterećen svojim zadatkom. Ali, na primjer, taj drugi u redu ne zna šta treba da uradi 10. Onaj osmi u redu ne zna šta radi 3. ili 1. Čak ni prvi, ni drugi ne mogu da znaju šta se radi, iako su bliski. Možda sede zajedno i nikad ne razgovaraju o tome, a ne znaju da završavaju posao. Jer svakome se možda to čini benigno, to što on radi. Naprimjer, izvuče neki spis odande ili kaže na predavanju nešto afirmativno za razvitak srpsko-kineskih odnosa. Onda neko u nekom drugom predavanju pomene kako je to divno, da mi zapravo komunistički način razmišljenja se pokazao dobar, da je dobar život i u Kini, kako Kina može da napreduje jako je pod komunizmom. Znate, to svako čini svoj segment, ali finalni proizvod znaju samo ti koji su dali za zadatak, a to su Kinezi. To čak ni ovaj svevišnji, najpametniji Srbin na svetu, Aleksandar Vučić, ne zna, da, čak ni on ne zna. Recite mi, predsednik SPAS Aleksandar Šapić govorio u sedištu Srpske napredne stranke u zajednici ove dve stranke sa Aleksandrom Vučićem. Načelno je dogovorio da se SPAS utopi u SNS. To je rekao Šapić i do kraja maja građani će znati sve detalje o njemu i šta će SPAS dobiti. Ni Vučić nije želao da puno govori o tome, na pitanje kratko je odgovorio o mnogim stvarima. Recite mi šta vi mislite o tome? Moje mišljenje o Šapiću je odavno poznato. Vi znate da sam ja pre 2 godine među prvima obznanio ko je on zapravo, šta je on, jer znam njegove intelektualne sposobnosti, koje su mnogo manje od fizičkih. Njegov rečnik, videli ste i pozivanje na obračune po ulici sa svojim sagovornicima, pokazuje ko je zapravo on. Ja njega znam igrom slučaja, jer je jednom prilikom došao sa jednom, ne mogu da kažem, gospođom, da ovih je moj pokojni prijatelj Milan Božinić kod mene kući. I onda sam mu ja onako dobronamerno, gledajući ga kao sportistu, nikad kao političara, već sam tad odavno prekinuo bilo kakvu saradnju sa Demokratskom strankom, rekao sam mu šta tražiš ti u politici,
Bilo mi je, znate, jer sam vidio njegov intelektualni domen. Međutim, što bi se reklo, kako je napredovao Jeremić uz Tadića, istim putem, istim činom je napredovao i Šapić. Otud njihova onako mržnja na televiziji. Znate kad se sretnu dve žene, jedna je žena zvanična, druga je švalerka. I onda sedu da piju kafu, a ima puno gledalca, sede u kafiću i sve ih znaju. I onda svaka svoju strelicu uputi, jer znaju zapravo kojim putem su se išli da bi došli sad na tu scenu u kojoj su bili. Eto, to je moj komentar, ljudi će to shvatiti. I kao što su shvatili, videli ste i portali hrvatski, moju objavu. Ja sam lepo rekao, zašto ako neko može da deli isti krevet, zašto ne, istom krevetu, zašto ne bi u istoj stranci? Mislim, pokazalo se da to funkcioniše u demokratskoj stranci, tako? Da. Pa zašto ne bi funkcionisalo u SNS-u? Ali, šta to govori? To govori, na primjer, da je posesivna želja za vlašću i lečenje kompleksa prešla meru ukusa dobrog. I sad više nije bitno što ljudi kažu. I sada može i karijera sportska da ide. Sve može da ide. Sve je to više sad nevažno. Važan je cilj. Kako se kaže? Cilj ne opravdava sredstva. Da, makijavelistički. Ali šta je poenta? Poenta je da će sad postati interesantno u SNS-u. Jer Aleksandar Vučić je iskoristio sve one svoje saradnike, poslušnike, kako god ih zovete u stranci, da može nekoga da stavi kao gradonačelnika. Da mu zakon dozvolja, on bi se kandidovao i kao gradonačelnik, i kao premijer, i kao predsednik u isto vreme, ako to može. A pošto ne može, njemu je Šapić idealan za to. Normalno on računa ponovo na krađu, bezobraznu krađu izbora, ne može mi niko ništa. A ovaj svestan toga i oni su se za čas dogovorili. Znate, iste emotivne duše, ista tela se prepoznaju. Razumeju se. Razumeju se oni pogledima. Vidite kako se oni nežno gledaju. I to je jedna, kako vam kažem, ljubav na prvi pogled. Ali šalu na stranu. Stvar je ozbiljna, ali idu u dobrom toku zato što će se tu puno stvari raščistiti. Polarizovat će se oni ljudi koji su za Aleksandra Vučića bili u Šapića. Nebojša Stefanović je valjda toliko inteligentan, ako nije on, neka mu prevede Vijana Hrkalović šta to znači. Jer Aleksandar Vučić u najgorem ludilu svom ne bi sebi mogao da oprosti da sve ono što je radio na kraju da mora da beži ili da ide u zatvor ili da se skloni u neku ilegalu ovde u Srbiji, da prepusti celu stranku Nebojši Stefanoviću. To bi za njega bilo, mislim, najgori mogući čin, završetak svega. A Nebojša Stefanović i Goran Vesić bi se lako dogovorili. To su dva ista tipa. Nebojša Stefanović i Goran Vesić? Da, oni bi se lako dogovorili. Jer to će se sada svašta odigravati. A ono što je interesantno, vidite, u toj borbi niko od njih ne shvata da su oni svi zajedno sad ušli u živo blato. I građani Srbije treba da budu mirni, uopšte ne treba da se opterećuju njihovim planovima i šta oni budu izgovarali. Plan znamo ja i vi, i oni koji nas sada gledaju. I to je poenta. Hamleta možete da pratite od početka, ali svi bi volili da čuju zadnje reči. Šta je Hamlet na kraju izgovorio? Šta je bilo pitanje celog njegovog komada, biti ili ne biti? Pitanje je sad. Da. To je sada taj komad koji se odigrava ispred javnosti. A ono iza scene, oni koji vuku zavese, ko tapše kad se pušta svetlo, mrak, zvezde i sunce, znamo ja i vi. Iza nas je sad to jedna fina igra. Jedna perfidna igra njihova, a naša onako relaksirajuća. Tek počinje haos. Ali generalno šta mislim, mislim da je to Sodoma i Gomora. Da čovjek jednostavno pomisli šta tražimo mi u politici ovakvi ljudi. Sa idealima, izraženim idealima, sa planovima 50 godina unapred, sa ostvarenjem dobrih kontakata, sa pozicioniranjem Srbije, sa pravim njenim prijateljima, sa oslobađanjem od prošlosti, od udbe, komunizma,
i pljačke i svega onog što se dešava sad u Srbiji i neko vas uvuče u tu njihovu prljavu igru. Znate, stalno isti. Stalno se isti i onda pošten čovjek kaže nekad sebi šta je ovo, otkud ja u ovom cirkusu. I otuda i od mog takvog stava javnog za kog se deklarišem puni niz godina je izašao i zaključak da sam omražen od vlasti, a i od ove lažne opozicije. Ja kvarim kombinaciju. Ja uništavam sve i stojim iza toga. Nisam ničega željan čega su oni. Poenta dolaska na vlast je moja sasvim druge prirode od njihovog. Tako je. Dok je francuska vojska napala francuskog predsjednika Emanuela Makrona drugim upozorenjem o građanskom ratu, pošto su oficiri ponovo postavili duboku zabrinutost zbog predsjednikove neaktivnosti kada je reč o radikalnim islamistima u zemlji, Vučić u stvari sprovodi istu taktiku u Srbiji. I koliko je zaista verovatan unutrašnji sukob podstaknut islamom u Francuskoj? Pa vrlo je moguće, jer to je bila poenta. I ne bih uopšte to nazvao da je francuski predsjednik neaktivan. Baš suprotno. On je bio jako aktivan i to je rezultat toga. Po pitanju islamista? Pa normalno. Naseljavanje? Pa normalno. Pa nije se to desilo preko noći. To je proces koji traje, Katarina, godinama. Završni proces toga, jer je po proračunima koji su bili, suviše dugo bi trajalo tako polako useljavanje porodice, po tako dalje. Jer veliki vremenski razmak je između ogromne mase koje dođe i pojedinaca. Jer pojedinci se asimiliraju vremenom. Vidite, skinu feredže, on i dalje je muslimanski veroispovest, ali je slobodnijeg razmišljanja, evropskog razmišljanja. I za njega je taj ekstremni taj pokret muslimana strano telo. I on se polako asimilirao se i on je osetio blagodeti Evrope i evropskog načina razmišljanja. E sad, kad su oni to razmišljali, kad su oni shvatili da oni procentualno više gube nego što bijaju, a vreme ih jede, onda su se oni odlučili na tu agendu koja je prihvatila milione. Da je, naravno, voditelj cele te islamizacije Evrope je bila Angela Merkel. Njen saradnik, desna ruka oko toga, je bio Makron. Mislite Angela Merkel kao nekadašnje Štazi? Pa, naravno. Pogledajte ih samo ono što stalno govorim. Ne može da bude neko predstavnik države, a da nije ostvaren kao roditelj. Da je odgovornost. Šta ima Angela Merkel za sebe? Koga ima? Nema ništa. Koga ima taj Edipovac mali? Nikog. Nikog. Ima svoju bakicu koju je voleo od osnovne škole. I njenu decu. I kakvu odgovornost oni imaju? Nikakvu. Nema moralne, nema ljudske odgovornosti. I oni su jednostavno bili dovedeni na to mesto i vremenom su podlegli pod uticaj novca i moći da prihvate tu agendu. A vi se sećate kroz razgovore da je dolazila delegacija iz Indije ovde kod mene i da su mi nudili 70 miliona za kampanju i sve, ali je poenta bila da ja sutra na vlasti dozvolim takav priliv migranata kao što je upravo dozvolio Vučić. Ja nisam hteo. Vučić je pristao na to i on je dobio predsjedničko mesto. I novac. I novac. One koje nisam ja hteo. To javno srpska ne zna, ali znate vi, znaju ljudi, postoje dokumenti, sastanka, snimci razgovora, fotografije razgovora mene i delegacije iz Indije, koja je kasnije otišla kod Vučića i tražila 10 miliona da ga podrže u njegovoj afirmaciji za ponovni reizbor. Koliko su to bile duple igre. Naravno, ja više nikad nisam imao nijedan kontakt s njima, ali dve godine su me pritiskali i nudili sve. Tražeći i aerodrom usput i tako dalje. Poenta je da je Makron bio jako aktivan.
i da on nije bio neaktivan. I to je posljedica toga i smatram da sa jednim pozivom može da bukne cijela Evropa. Kad nekom bude odgovaralo da Evropa bukne, Evropa će buknuti. I tu će biti katastrofa. To će biti jedna od najlošijeg perioda Evrope u njenom postojanju. Sigurno će se to desiti, sem ako Amerika i sile osovine, kako ih ja zovem, ne spreči. Zaista ne preduzmu konkretne korake, a konkretni koraci su brzo smenjivanje Makrona i Merkelovi cele te ekipe njihove sa vlasti, kao i učesnika u briselskom parlamentu koji su i to izglasavali na jedan perfidan način i gurali kao normalno nešto. Nemam ništa protiv... Taj radikalni islam. Tako, ja nemam ništa protiv muslimana, da se razumemo apsolutno, ali imam protiv tog radikalnog terorističkog islama koji zaista je destruktivan. Da, terorizam. I nije poenta da oni dođu ovde i da promene naše navike, našu veru i naše običaje. Jer Evropa je stara dama koja je starija od njih. Ako već dolaze, onda oni treba se asimiliraju velikoj većini ovde gde su došli, a ne kontra. To se upravo desilo u Srbiji. Ti pojedinci koji su došli iz ruralnih delova Srbije, gladni, žedni, goli, bosi i puni jeda i mržnje prema onima koji imaju svoj stabilan život, su okrenule navike Srbije. I nenormalno je postalo normalno. Zato imamo i ono sve što imamo po televiziji i ono što nam se dešava u svakodnevnom životu i nema reakcije. Da, ali mi ovde i govorimo o radikalnom islamu koji je terorizam. On predstavlja terorizam. Tako je. To je čist terorizam. Apsolutno. I to su sve ćelije. Pa, Katarina, ne volim da uvek ja iznosim one stvari koje se na kraju dese. Evropa je sada postala stetište, pa mislim da je par hiljada ćelija koje postoje, terorističkih ćelija koje čekaju znak. I koje će sinhronizovano delovati u Evropi. Evropa kao Evropa bezbedonosno, kao jedna struktura zajednice bezbedonosnih obaveštajnih agencija nema razvijeno tako kao što ima Amerika. Bez Amerike je to pucanje u prazno. Opet kažem, samo Amerika je ta koja može na takav način, naravno uz pomoć i Engleske i tako dalje, da to reši. Svojim obaveštajnim radom, iskustvom svojom afirmacijom, svojom strukturom. Jer ovde nema poverenja u Evropi između obaveštajnih grupacija, tako. To ne postoji. I svako vuče na svoju stranu. I gledat će svako da se opere od toga. To je poenta. Nisam ja, nisam ja, nisam ja. Ko je? Ko je glavna persona koja je uticala da se u Evropi donese takav zakon, da se prihvati i ta količina miliona ratno sposobnih migranata, bez žene i bez deca? Ako ne znate ko je, onda uhvatite Orbana koji je bio protiv, izričito protiv, znači on zna ko je. Ako mi ne znamo ko je, mi znamo, ali ja to onako parafriziram samo. Znači da se zna ko je. Samo sad treba to izvesti na jedan blag način da to ne izazove eskalaciju. Jer sad ih toliko ima da to može da izazove da bude okidač, da neko kaže sad krenite. Jer kada oni izazove haos, desit će se puno stvari. Onda će se i građani tih zemalja gde bude bio haos, tražit će odgovornost vlade. Onda imate dupli haos. Imate unutar same državne aparature koji se između sebe bori i imate neprijatelj koji vam je ubočen nevidljivije, a pravi vam haos. Da. Mnogo teško vreme. I nemojte da zaboravimo da je Srbija jedna od mogućih teritorija koja će biti izložena tome, jer naša bezbedonosna služba je toliko izbušena i toliko smešna da to ne postoji. Vode keramičari, vode ljubavnice, vode mediokriteti. Nema više to, nije to. Hoće kažete da i ne postoje? Ma ne, pustite to. Bezbedonosno smo izloženi apsolutnom riziku od terorističkog napada. Pa, apsolutno, pa mi nemamo tim koji se bavi time. Vi imate u Sijevu, imate odeljenje za terorizam gde sedi
koje kakve volšebne žene iz Bosne koje kupile su diplomu u Megatrendu, koje švercovale sardine, zlato i municiju sa Dodikom. I ona je došla ovde sa dva Mercedesa i ubacili su u sektor za terorizam. Hoćete da kažete da ona vodi terorizam? Pa ona vam je jedna od tu sektora s lažnom diplomom, da ne imenujemo, da ne dajemo na značaj. Ali ćemo to sigurno isterati kad budemo došli na vlast. Hoću vam kažem, kakvi su to segmenti za terorizam? Ko tu sedi? Znate kakvi moraju da sede ljudi za terorizam? Ljudi koji su prošli pola sveta, koji su otišli i na istok i na zapad i infiltrirali se, bili u Afganistanu, koji znaju način na koji funkcioniše njihov taj radikalni islamizam. Kako ćelija funkcioniše, kako se dolazi do vođe, ko daje direktive, kako se prate oni, koji su to telefoni, koji su to video snimci, kakve su to poruke javne iz kojih vi možete da izvučete da je počelo, da je izdato naređenje. Pa ovde nemaju pojma. Strašno. Strašno. Slažem se. A da se nadovežem upravo na naredno pitanje, jedna od najvećih vojnih vežbi vođena američkom vojskom u poslednjih nekoliko decenija započela i trajeći do juna. Učestvovaće 28.000 vojnika iz 27 država. Defender Europe 2021. će obuhvatiti gotovo istovremeno operaciju više od 30 područja za obuku u desetak zemalja. Rusija će bezbednost svojih ljudi staviti na prvo mesto, rekao je predsjednik Rusije Vladimir Putin tokom parade povodom Dana pobede u Moskvi. Da li mislite da je Defender Europe 21 priprema za nešto veće? Pa, apsolutno, ne pokreće se takva mašinerija toku ljudstva. Prvo, to je ogroman novac. Drugo, to je ogroman bezbedonosni rizik. Jer vi se izlažete jednoj javnom mnjenju i jednoj opštoj slici kako funkcionišete. Znači, razotkrivate jedan deo svojih aktivnosti, na koji način to funkcioniše. Kako vam idu vojne vežbe, ko je s kim povezan, kakve su veze komunikacija. Znači, to sigurno oni koji to vode znaju to bolje od mene i oni to puste. Ima, znači, naravno nešto što se znali. Zašto bi neko i to izbacio u javnost da se i to zna ako nema neki uzvišeni i krajnji cilj koji je mnogo ozbiljniji od vežbe? Mislim da je to priprema za zaista neki mogući sukob velikih razmera. Ono što ja znam i što ja i vi znamo, uopšte, i ljudi oko nas sa kojima tesno sarađujemo, je da je to Kina koja je postala jedna ozbiljna opasnost za ceo svet. Taj komunizam koji je hteo da savlada Evropu i koji je savladao Balkan. I sada ja bih voleo da je to usresređeno i da je to priprema za i pokazivanje moći njima, da oni mogu da se organizuju i da nije samo odnos Kina i Amerika. Moraju da shvate da je Amerika ta koja je dala slobodu Evropi. I da Evropa duguje i mnogo će još vremena dugovati Sjedinjenim Američkim Državama za slobodu koju im je dala i koju je skupo platila. I novcem, i oružjem, i ljudstvom. Tehnologijama, kasnije i razvitkom svih zapadnih zemalja. Zapad nije postao zapad zato što je bio mnogo pametan. Jer je bio gladan, jer su kaiševe u zapadnoj Nemačkoj, dok nije došla Amerika. Ali Amerika ima svoje saradnike koji će uvek stati uz Ameriku, jer je ona vodilja ka jednom demokratskom sistemu. Znači, svako iole normalan zna da vodi komunistički sistem. Pogledajte samo odnos snaga komunizma i bivšeg Varšavskog pakta sa NATO paktom i ideologija komunizma i demokratije, koliko je sada to u korist demokratije. Znači, to se raspalo. Pa od toga pola, pa od toga pola je ostalo u nagoveštajima komunizma. Kube, Severne Koreje, Kine, Belorusije i tih još nekih segmenata. Na koji način se to stalno provlači.
Pitanje, trik pitanje i jedna politička zamka da se vidi na koji način razmišljam kao sutrašnji lider, jer trebate imati uvek pravu procenu i stanja stvari da možete da reprezentujete svojim građanima koji mogu da budu opravdano uznemireni. Jer svako ko se bavi spoljnom politikom zna da takva moć i takva snaga se ne pokreće zato što nekome je bilo dosadno. Ja bih voleo da u ovoj igri i pokazivanju moći, i smatram da je Rusija dovoljno inteligentna, da ne kažem pokvarena, da ove odnose koje ima sad sa Kinom labave i da ih drži zajedno, da u jednom momentu kada vidi da je to propast, da se skloni, da izvuče sebe iz problema. Jer Rusija mora da shvati jednu stvar. Ako je Kina toliko zastranila u svom ludilu, jer su se prvi put najeli u svojoj istoriji, više ne jedu pirinač. I ne jedu samo mačke i bube i kerove. Sad jedu malo bolje. Sad jedu i fetuse. I uznapredovali su. Ali su vojno-tehnološki otišli daleko. Jer njihova godišnja vojna proizvodnja nosača aviona i samih svega je na nivou celokupne vojne opremljenosti Francuske. Znači, toliko Kina proizvede u toku jedne godine. I to im je dalo lažnu sigurnost velike moći. A ne shvataju da, moraju shvatiti da Amerika je epicentar svetske moći i da to pokazuje već dugi niz godina. I da će to tako uvek biti. Jer to je nepromenljivo. Iz prostog razloga nešto su uzvišenija bića nego što su organizovani, što imaju sistem, što imaju novca, što imaju iskustva ogromnog. Kad je Kina zadnji put ratovala s kim? Fino je džojstik i fino je da pokažete kako i žene marširaju i kako vas ima nekoliko miliona. Ali postoji mudrost, postoji vojni generali, postoje obaveštajni krugovi. Još je ona u povoju što se toga tiče. I mislim da Rusija treba vrlo brzo tu pupčanu vrpcu koja ima tanku s njima da bude pametna i da preseče. Jer ako, da se vratim, jer ako Kina je sebi dala za pravo da pomisli da može da se suprotstavi Americi i njenim saveznicima, čak vojno, da uđu u sukob otvoreni, da li ruska strana treba da razmišlja, pošto se graniči sa Kinom, kako će se sutra prema Rusiji ponašati koja je 10 puta slabija od Amerike i njenih saveznika? I u ljudstvu, i tehnologiji, i u novcu, i svemu. Mislim da Putin treba dobro da razmisli o toj soluciji. Da li će ući i rizikovati istorijski propast Rusije i da su zajedno, ja kažem, da će to biti propast. Ali Amerika je rešila da neke stvari postane svoje mesto. Trku koju je izgubila u pozicioniranju svetskom 4 godine, jer se bavila unutrašnjim stvarima Amerike i ekonomijom Amerike, je izgubila svoju poziciju u svetu na jedan način. Ali kroz ovaj moj odgovor hoću da budem jasan. Da je vrlo moguće da se to pokazuje Kini sada da je mesto. A isto tako se pokazuje i Rusiji da treba da vrlo brzo odluči šta će uraditi. Nemojte da zaboravimo samo da je promenom sistema uopšte kada se Rusija rasparčavala i odlazila i sve, i kada je osnivana Evropska unija, da je Rusija slala zahtev da Rusija uđe u Evropsku uniju i tražila je prijem u NATO, da razbijem iluzije ovim rusofilima u Srbiji. A pošto oni to ne znaju, pošto ovde to krije, nek se malo raspitaju da li ja govorim istinu ili ne. I zašto je to bio negativan odgovor. Rusija mora da raščisti sa komunističkim sistemom. I jednog dana će se to desiti. U to sam siguran. Tako da, meni se
povodom ovoga mnoge stvari ukazuju i mogu da pročitam mnogo i između redova. Ali običnom građaninu koji je okupiran svakodnevnim problemima preživljavanja i življavanja ovog ludog diktatora, to im se čini tako daleko. A to je tako blizu. Oni ne znaju za Defender Europe 2021. Ne znaju uopšte, ali setite se da je to bilo još prošle godine toliko, 42.000 tenkova je prošlo kroz Evropu u sred one epidemije koronavirusa i svi su čuli kako vojnici, tako niko od korone i tako dalje i tako dalje. Da, premeštanje vojske. Premeštanje, 42.000 tenkova samo, zamislite, otišlo je prema ruskoj granici. Tako da, nekim je Bog u pomoći, samo neka Rusija bude pametna. I samo nek razmisli da li Kina ima pretenzije prema njima. Ja kažem da ima. Ako ima pretenzije da dođe u Evropu, pa zašto se ne bi proširila na Rusiju koja je toliko bogata i toliko prostranstvo ima? Što bi Kini trebalo? Jer Kina nema toliko prostranstvo, a jedna od najmnogoljudnijih, ona je Indija sa svojim stanovništvom. Zamislite šta bi Kina napravila od onih resursa koje Rusija još nije ni pipnula. Sa Sibirom, da ne pričam, Arktikom i tako dalje. Antarktikom. Da. I sve. Prema tome, analitičari koji budu gledali ovo, treba dobro da skrenu pažnju ovima, da razmisli dobro. Ali podržam, apsolutno podržam Defender Europe 21. Da, apsolutno podržam i shvatam poruku njihovu i da sam sada na vlasti, apsolutno bi dao i srpske snage da se obuče, da vide malo šta je tehnika ratovanja drugačijeg od kopanja rovova i nečeg drugog. Modernizacija. A da vide, da vide uopšte način razmišljanja i ratovanja, da shvate zapravo neke stvari. Hvala. Aleksandar Vučić je politički mrtav. To pokazuje i njegov vapaj za podrškom od Nemačke, Rusije do Velike Britanije za opstankom na vlasti. Da li je zvanično dobio odgovor da ide sa vlasti? Koliko ste pratili, videli ste da sam pre dva dana napisao Aleksandru Vučiću da će dobiti utorak negativan odgovor iz Rusije. Da, to sam, nas je sreda. Da. Ja sam rekao da će utorak dobiti. U subotu sam napisao još. Šta je Aleksandar Vučić uradio? On je jedna sada muva bez glave. Podrške nema više. Merkelova, ne znam šta da radi, kako da se otrese. On je sad nezgodni sagovornik i nezgodni svedok za njene kombinacije i njegove prljave kombinacije. Da se uzmemo jednu stvar. Nemačka je ta koja je pokrivala i prikrivala kriminal koji Aleksandar Vučić sprovodi ovde. Čak je su njihove službe i delimično učestvovali u tome. Jasno i glasno. Znači, nema dileme, možda jeste, možda nije. To je bilo tako. I šta Aleksandar Vučić radi u ovoj agoniji? On traži podršku da Nemačka ne bi dala sama podršku, ne bi se izložila tom riziku, jer obaveštena zajednica sada gleda sve koga Aleksandar Vučić kontaktira, koga traži pomoć i sad razotkriva svoje partnere i saradnike. Na ovaj način. Koliko je izgubljen i u kolikom je problemu. A koliko se ovde lažno prikazuje na televizijama srpskim. I on sad preko Nemačke traži kontakt sa Rusijom, da Rusija učini njemu dva ustupka. Prvi ustupak da ga leči, njega i brata, da se više ne leči alternativnim nekim metodama kineske medicine, jer nema uspeha. A drugi je da ga podrže u ponovnom dobijanju mandata. I mi smo znali to kad je išlo to i već smo znali unapred i odgovor. Možda razlika 2-3 sata bila. I Rusija je rekla ne. Videli ste da je sada i Rusija zauzela stav, pa nisu ga pozvali 9. maja. Da. Nije bio na paradi. Nema više da se šeta sa Dedinom slikom. Tamo ispred. Milorada Dodika nije teo da primi. Pa Milorada Dodika nisu primili zahvaljujući uticaju i pisanju Rich TV News. Eto koliko su oni nebitni. Ali eto, jedan Putin
poslušao dobronamerne savete Rich TV Newsa, kogod bio. I nije primio Dodika, koji je bio u Petersburgu i nisu hteli da ga, da ga prime na sastanak. Znači, Rusija se otklonila od ubica. Rusija, kakav god daje, što kažu naši prijatelji, oni neće podržati ubicu. Ubica je i Milorad Dodik, ubica je i Vučić. Mimo sada droga, oružje, sve ovo, krađa državnih, oni su ubice. S tim što je Aleksandar Vučić još plus terorista, plus opasnost po nacionalnu bezbednost Amerike. Znači, to je bio otklon. Šta Aleksandar Vučić radi? Utorak je bio negativan odgovor. Ujutru. On seda, izmišlja da ga zovu u Briselu. I on sede u avion i odlazi gde? Odlazi u Veliku Britaniju, u London. Da se sastane sa princom, gospodinom Michaelom of Queen, koji je veoma blizak saradnik kraljice Elizabeth. Michael od Kent. Da, Michael Kenta, da. Izvinjam se. Sastanak s njim na večeri. Sinoć je bio. I gde je pogrešio? Ogromna greška, to nije taj čovek, on neće da učestvuje u kombinatorici koju je Aleksandar Vučić pripremio. A kombinatorika se sastoji do premanje nečega do Luke Drač i odatle kroz Srbiju, preko Niša, za Evropu. Pa zar misli Aleksandar Vučić, pošto će gledati ta psihološka nakaza i moralna nakaza, gledat će ovaj intervju. Zar misli da su drugi segmenti moći i političke i ekonomske toliko glupi da ne znaju da sad obaveštajna zajednica, to je sklop, to je pentagon, to je 17 obaveštajnih organizacija. Da svi gledaju s kim Aleksandar Vučić sada sarađuje i šta od koga traži. Jer on sad traži podršku. I on odlazi na večeru, nudeći čak i novac čoveku, da daju podršku. I normalno podrške nema. Odgovor je negativan. Znači, da znaju građani Srbije. On nema podršku Rusije. On nema podršku Velike Britanije. O Americi tek neću da pričam. Ne može Amerika da podrži nekoga koga je proglasila da je opasnost po nacionalnu bezbednost Amerike. Teroristom, ubicom, narkodilerom. Pa mislim, ljudi, dajte malo ozbiljite se, nemojte da gledate Pink što objavio, kaže, neko objavio Srbija je najviše vakcina. Pa to nema veze sa mišljenjem o Aleksandru Vučiću. Pobogu, ljudi moji, nemojte da mešate stvari, razdvojite Srbiju od Aleksandra Vučića. Nije Srbija Aleksandar Vučić, niti je Vučić Srbija. Oni su to razdvojili, postupke koje je Srbija činila po pitanju vakcina. A podršku Aleksandar Vučić neće dobiti. I Nemačka se distancirala. I Nemačka je, kako Nemačka neće, Nemačka je odigrala prljavo. Ona je prvo videla da li će Rusija to uraditi. Ako bi Rusija uradila, onda bi se stari kadar Štazija, Angela Merkel sa svojim naslednicima, dogovorila da ga oni podrže. Međutim, Rusija rekla njet. On trči u Veliku Britaniju, Velika Britanija kaže ne. Pa zar misli Aleksandar Vučić da će Engleska da se konfrontira s jednim američkim državama zbog Aleksandra Vučića, a u zajedničkom su problemu i u zajedničkom već sad očiglednom obraćanju sa Kinom, koji je Aleksandar Vučić uveo njima u Evropu i napravio problem. Aleksandar Vučić je napravio problem Evropi sa Kinom. Niko drugi. I sad on, koliko je on lucidan u svoje iskrivljenoj moći, misleći ako je ukrao 25 milijardi dolara od Srbije, da će moći svakog da kupi. Pa nisu to svi zvaničnici koje je kupio iz Brisela, za koje mi znamo, kome je kupao i stanove, i satove, i uplaćivao na račune, i tako dalje. Gotovo je. Kraj. Samo je pitanje koliko ćemo cenu mi, građani Srbije, platiti tog kraja. Građani Srbije treba da znaju, pa on je uzeo sada ponovo od Kine preko 3 milijarde, zadužio Srbiju da bi delio po 30 evra. To imam, to mi je sledeće pitanje. Hoću vam kažem koliko je to otišlo, Katarina. Znači, građani Srbije, molim vas,
Morate da shvatite ključnu stvar, a to je da Aleksandar Vučić nema više podršku. I sad više ne znam šta će od muke komentarišu moju podršku koju sam dobio iz sveta. Koja je više nego opravdana. Zbog mnogo segmenata, Katarina. To nije samo pitanje šturog dolaska na vlast. To je pitanje Srbije, samog opstanka Srbije. Pozicioniranje u regionu, mira u regionu. Raskrinkavanje UDBA, raskrinkavanje komunizma, raskrinkavanje Kineza odavde. Jer kad Kinezi odu iz Srbije, Kinezi idu iz Evrope. Njima je ovde epicentar. Da li... Njihova obaveštajna organizacija, svih pranja novca, sve. Da li će ga povesti sa sobom? Procene su da će on dobiti azil, da traži azil tamo. Exil. Exil, da, od Xi Jinpinga. To su procene, znate već koga. Ali šta je tu vrlo simptomatično? Da naravno da oni ga žele blizu sebe. On je sutra nezgodan svedok da kaže šta je sve radio sa Kinom. Pa normalno dođi, mi ćemo te zaštititi i normalnog dana poješće pokvarenu ribu u Kini. Mislite ono što je on radio svojim nezgodnim svedokom? Zar mislite, da li iko može da pomisli, čak i on, pošto on lud, i on to može da pomisli, ali iko normalan, da mu Kina da utočište, ako ga traži Amerika i traži ga Srbija, jer ja ću ga tražiti, ja ću učiniti sve da ga dovedem da mu se sudi. Tražit će ga i nova postavka Evropske zajednice, kad se smeni Macron i Merkelova, i oni su svesni problema. I zar on možda pomisli da Kina ga voli zato što je s njim bila u kombinaciji, da opljačkaju Srbiju, zagade Srbiju, i ono će ga držati tu, da on ne bi sutra progovorio. Pa što oni da razmišljaju da on sutra izda i njih, pošto izdo sve živo. Izdo Srbiju, izdo Šešelja, izdo sve žive oko sebe predao i dao. Sad ih predaje. Pa normalno da će da mu zapuše usta ko što on zapuši usta svojim saradnicima. Pa to je toliko očigledno. I sad ste vi videli naši saradnici sve više i više, kažu, ne bio mu u koži. On kad bi znao finale svega, kad bi bio svestan, ja mislim da bi legao u Dunav i da ga Dunav izbaci, da bi bio sretan. Stvarno, ne šalim se više. I toliko sam toga miran. Samo je problem da građani Srbije ne nasednu na lažnu opoziciju. Samo to molim građani Srbije. Ovo ide svojim tokom. Ovo je proces koji više ne može da se zaustavi. I videli ste kako su napisali naši saradnici. Postalo je lično. To mnogo govori o tome. Da. Tako, samo da ne nasedaju na lažnu poziciju. Jer ako nasednu ponovo na lažnu poziciju, opet smo u Danteovom krugu pakla. Oni su ga stvorili, oni su ga držali, oni su mu dali modus. Vidite o čemu pričaju oni. Pa javna tajna, ja sam razotkrio tog Palmu 3 godine ranije. Da. Pa, šta, o čemu pričaš? Šta zamajavate narod? Zašto ne pričate o ovim stvarima? Pa niste kompetentni. Nemate informaciju. Nemate podršku. Đilas ima lažnu podršku, Đilas, Zelenović, Jeremić, onog Obradović, onog dela i ovaj Tadić, onog dela Evropske zajednice koja je dovela Vučića i s njim radila kriminalne radnje. Pa njima trebaju ovi koruptivni i ovi deklarisani ljudi sa aferama. Jeremić, afera u Ujedinjenim nacijama. Zamislite, u Ujedinjenim nacijama afera korupcije. I on zamišlja da predstavi Srbiju. Đilas, koji svi znamo što je bio gradonačelnik, pa koliko para, koji je bio limit na gore da možda ćete od Đilasa razgovarati s njim. Obradović, koji je na platnom spisku u kovertama sa Vučićem. Pa šta ću, mislim, Tepićka da ne pričamo od Čanka pa sve do dalje. Gde su njihovi konkretni odgovori, razgovori, razotkrivanje ovog sistema? Šta oni mogu da ponude? Kakve su oni kuraži političke i vizionarske da mogu na jedan način da preseku po pitanju Kosova, pitanju Republike Srpske, pitanju odnosa sa Hrvatskom, pozicioniranje Srbije u NATO-u?
molim vas, dajte da budemo realni. Pustite me više Srbije do Tokija ode, odoše svi odavde. Pomreše, odoše, ubiše se. Srbija sve manja, siromašnija i bednija. Nema ovde, vidite, Srbiji je potreban političar sa jednom vizijom, sa jednom hrabrošću političkom i moralnom da iznese stvari na svetlost dana i da se o tome priča. Ne da stalno nešto muljamo, mora se postaviti na jednoj strani. I moj stav je od početka, pre 8 godina kad sam se vratio u politiku zvanično, Srbija treba da bude najbolji mogući partner Sjedinjenim Američkim Državama. I videli ste kakve sam sve bljuvotine doživeo i kakve prozivke koje kakvih primitivaca koji su slali tuđu decu da ginu i koji uživaju u ovom rasparčavanju Srbije, u ovom siromaštvu, bedi, jer oni profitiraju i moralno tako, sa svoje bolesnoj psihi i materijalno. Ja hoću se to prekine. Na tome Srbija treba jednog hrabrog lidera, čoveka sa čvrstim stavom i čovek koji je siguran partner sutra međunarodnoj zajednici, pogotovo Americi. Kad se nešto dogovorite, onda ste se dogovorili i poštujte taj dogovor. Imate partnera, imate saradnika, imate zaštitnika. Srbija se nikada, to treba da zapamte građani Srbije, nikada se neće razviti u pravu ekonomsku silu u regionu bez pomoći Amerike. Evropa će uvek držati negde tamo ispod, dole. Kao alternativu za nešto što može da se odradi prljavo ili da može da se trguje sa time. Ja hoću da to ostane i za nas. Ja sam cilj politički, politički, ekonomski, vojno, tehnološki i ideološki Amerika. Sve drugo je posle prateća stvar. I ulazak na prava vrata u međunarodnu zajednicu, i ulazak u Evropsku uniju i tako dalje i tako dalje. Ali Amerika je naš glavni partner u svemu. Da, obezbeđivanje investicija i apsolutno razvoj. Vidite, bez njihove pomoći i obaveštene zajednice, na koji način mislite da rasformišete komunističku udbu koja je 80 godina se formirala? Pa kako mislite da to uradite? Kako? Kako mislite da povratite pokradene milijarde koje je pokrao Aleksandar Vučić i njegov kartel? Pazite, Aleksandar Vučić je samo 25 milijardi. A gde su oko njega? Pa to je najmanje još toliko. A gde su oni pre njega? Pa to je tek posebna priča. I sad zamislite kako da mene mrze i ta lažna opozicija i pozicija kad oni znaju da sa mnom se to završava. Kad oni znaju da ja od obaveštene zajednice ću dobiti punu podršku jer to svet hoće. Amerika hoće stabilnu Srbiju. Ekonomski i politički stabilnu. Da može da se razvija, da može da se investira. Da može ceo region da se... Kad Srbija bude zaista, realno, lider u regionu, ne ovo, ovo je laž, kako mi smo gladni od svih njih, pa kakve su ovo laži? Onda ceo region se razvija. Mi povlačimo sve. I mi moramo da raščistimo sa komunizmom. Komunizam je i dalje prisutan u Srbiji, u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, u Makedoniji, na Kosovu i Metohiji, ja to tvrdim, i u Sloveniji čak. A kad se jezgro komunističko zauvek ugasi u epicentru jugoslovenskog komunizma koji je bio u Srbiji, to je nova era politike i jednog... Zapadnog Balkana. I pravo lice jedne demokratije. To ja nudim i to ja hoću. Mene ne interesuje vlast kao vlast da me voze pod rotacijama i da me se narod plaši ili da mi se divi. Ja sam to sa sobom odavno raščistio. Ja hoću da uradim nešto istorijski. Što će ostaviti traga za generacije koje dolaze iza. I ja sam svoju misiju životnu sa tim završio. Zato sam ja najgori mogući protivnik. I najbolji mogući saradnik. Jer imam čvrste stavove i čvrste ideale. I sutra ne može da me uceni niko, ni Kina, ni Nemačka, ni Rusija, niti bilo koja druga alternativa da promenim svoje mišljenje o mom stavu i mom partnerstvu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Pa niste ga promenili do sada? Pa nikad ga neću promeniti. Pa i da ne budem sutra ono što svi smatruju da ću da budem. Moj stav će ostati nepromenljiv sve dok sam živ.
Jer je argumentovan, Katarina. Da. To je poenta. Jer ja nisam list na vetru. Pa kako vetar dune, tako sam ili s leve ili s desne strane, pa hoću svuda pomalo. Ko mene to jasan stav. I ja hoću da se... Kina je sada porobila Srbiju. To mora da shvataju. Građani Srbije to mora shvatite. Kina je okupirala Srbiju. Tehnološki. Finansijski. Finansijski. Intelektualno. Mi imamo sada isporuku kineskog sistema. Je li tako? Da. MK3. Ne, KF20. KF3, je li tako? 20. Ne, ne, ne. KF3. KF3, da. To je pandam S300 koji smo kupili. Koje Vučić kupio. I sad zamislite kad se bude isporučio od u Srbiji, pa dobit ćemo sankcije automatski. Automatski sankcije ćemo dobiti. Mislite na ekonomske sankcije? Pa dobit ćemo... Neku vrstu sankcija. Neku vrstu sankcija sigurno. Pa zašto se vi naoružavate sa takvom vrstom oružja? Pa mi se naoružamo od američke vojne industrije. I od ruske i od kineske. Pa šta vam to govori? A ovamo zamajate oči Americi, tapšete, da, da, mi smo, jeste, da, da. A radiš joj iza leđa. Sarađuje sa najvećim neprijateljem Sjedinjenih Američkih Država, to je Kina. A Rusija na drugom mjestu. Više neću da slušam uopšte optužujuće akte, kad mi neko kaže, ti nisi Srbin zato što voliš Ameriku. A on je Srbin zato što voli Rusiju ili Kinu. Kaže, ma zašto si ti veći Srbin zato što voliš Rusiju i Kinu? Šta je tu ispravnije? Pa kaže, bombardovanje. Pa silovali su nam babe i prababe Rusi ovde. Pa pobiše toliko ljudi, komunisti ovde. To ćemo tek da otkrijemo šta su radili. A zaboraviše sve ono što je dobro uradila Sjedinjene Američke Države. Pa su nas Nemci pobili isto. Pa Nemci ispali super prijatelji. Pa kad su Amerikanci streljali srpsku decu i ovde upali sa čizmom? Pa nikad. Pa ti Nemci prvi, je li tako? Da. Hajde, molim vas. Prema tome, i ovi ljudi koji skriveno nas podržavaju, rasteretite se toga. Imate svoj stav. Razmišljajte o budućnosti svoje dece, o načinu na koji ćete živjeti. Shvatite da državu nemamo. Da mora dođe stariji brat da raščisti đubrište, sve oni koji vas biju, maltretiraju, vuku za uši, uzimaju džeparac u žinu, mora dođe stariji brat i da vas on stabilizuje, da vas okupa, da vas očisti od krvi, da vas vaspitava, da vam pokaže u školu koju treba da idete. I da stasate uz zaštitu. Rastete uz njega. On je uvijek tu, velika senka. Prosto. Da. Figurativno objašnjenje. Recite mi komentar na najave smanjenja plata i penzija usled nesmotrene ekonomske politike, zaduživanja, raspodele sredstava, takozvane kupovine glasova, 30 plus 30 eura, uzimanje tih kredita, sad javni dug. Mislim, u principu, mi i ne znamo koliki je više taj javni dug. Pa, bio rebalans, vi ste ekonomista, rebalans budžeta, bio tako? Da. Zašto bi bio rebalans budžeta ako nisu stigle nova novčana sredstva, ali tako? Da, ali ja govorim o podatku koji oni prikazuju. Mi zapravo i ne znamo da li je istina da je tih 35 milijardi zaduženost ili nije, ali tako? Apsolutno da ne znam. Što bi verovali? Apsolutno. Čak su informacije do te mere da je već blizu 50 milijardi. Da, i da je prema toj starom obračunu brutodruštvenog proizvoda već premašio 60% brutodruštvenog proizvoda, a da su pre dve godine oni uveli novu metodologiju obračuna, tako da su spustili, znači, ispod dozvoljene granice, a za razvijene zemlje se ne prognozira, odnosno nije preporučljivo da bude preko 60%, to znači da smo mi u apsolutnoj katastrofi ekonomskoj. Ekonomija ne postoji. Pa, vidite, Katarina, vi imate informacije koje ja, budžet je prazan. Da. Totalno bankrot. A tako? Da. Minus. Minus. On prikazuje ovde da se dele pare. Odakle pare? Pa, zaduživanjem.
Naravno. Da li mi znamo pod kojim uslovima se Aleksandar Vučić ponovo zadužio kod Kineza? Šta je stavio od državnih resursa kao garant? Videli ste kako je prošla Crna Gora. Oni su stavili Luku Beograd, Luku Bar su stavili su kao garant za 600 miliona. I očekivali su, jer su znali da je ne mogu da vrate, jer je to bilo špekulativni kredit, isto za izbore lopovske. Normalno komunisti komunistima daju. I došli do toga da ode Luka Bar. I sad vidite koliko su oni perfidni. Oni su znali da Evropa ne može da dozvoli da dođe Luka Bar u ruke Kinezima. Znate šta je to onda? Oni slobodno uvoze, izvoze, rade šta hoće. U srcu su Evrope. Drže Jadransko more. Da. Znate šta je to strateški? Pa to je, kako bih vam objasnio slikovito, kao da su vam ušli u sobu. I vidite koliko su oni pevni. Naravno, Evropa nije dozvolila i sad je Evropa reagovala. Naravno, Evropa će sad uzeti možda isto to kao garant. Ok, mi ćemo isplatiti to, ali sada Luka Bar će, ako ne vratite, ostati u rukama Evrope. Što je za mene u redu. Ali dajte, raskrinkajte bar te koji su uzeli, pod kojim uslovima su uzeli. To je, pazite, mala Crna Gora, 600 miliona. Sad zadnje ovo uzimanje što se krije je preko 3 milijarde, ovo što se sad deli po 30%. Šta je garant Aleksandre Vučiću da ćeš vratiti taj novac? Odakle ćeš vratiti kad je budžet nula? Minus, deficit. Minus, kad je proizvodni sistem u Srbiji nepostojeći. Šta si stavio kao garant? Šta si stavio? Elektroprivredu Srbije. Šta si stavio? Telekomunikacije. Telekomunikacije. Žitnice vojvođanske. Šta si stavio za 3 milijarde? Pazite, kada vam neko daje kredit, on vam umanji vrednost onog što uzima, pa najmanje puta 5. Sad zamisli kolika je to količina nečega u vrednosti. Znači, to je, nije to 3 milijarde, to je 15 milijarde prave vrednosti. Žoget mogu udačiti po tim uslovima, jer ako mi treba pare, to mogu odmah da prodam, jer je 5 puta jeftinije. Da. Šta je to što vredi cirka između 10, 12 i 15 milijardi u Srbiji? Što je zalog? Šta čuti BIA? Šta radi BIA to? Šta radi ovo tužilaštvo? Ako je nesposobno, neka dođe da pita mene. Pa izdaje nacionalni interes. Šta rade mediji? A šta radi opozicija? Ova pametna opozicija? Pa imaju neku drugu temu. Sem Palme i Telekoma. Ili ima neka druga tema? Ili da plače kod Đilas, ono, ja vređao si mi čerku. Predstava. Predstava. Zamislite to. Ali to nije tri. On je uzao i nekih, ja mislim, četiri, pet. Ovo je trenutno tri. Ovo je trenutno. Još četiri, pet je uzao od Kineza. Mislim, ovo je trenutno, Katarina, ovo je trenutno. Da. Evo samo pitam, šta, evo postavljam pitanje svim građanima Srbije i obaveštenoj zajednici Sjedinjenih Američkih Država, kao i Evropskoj Uniji. Šta ćete uraditi onog momenta kad budem došao na vlast i budem prekinuo svu saradnju sa kineskom mafijom i kineskom državom i potpuno dao na uvid javnosti, međunarodnoj javnosti, šta je to Kina uzela od Srbije kao garant i koliko je zapravo novca dala Srbiji. I budem prekinuo to. I budem tražio međunarodnu arbitražu, da li je to bilo po zakonu davanje novca, koliko novca, odakle je taj novac uplaćen, da li je taj novac iz nekih kriminalnih aktivnosti, da li je zapravo opran novac kroz javni dug Srbije, ili nije. Gde su ovi političari u Srbiji da pričaju o tome, da razmišljaju o tome? Vidite o čemu ja sad razmišljam, koliko razmišljam unapred. Jer to će se desiti. Ja imam naravno i odgovori za to, ali hoću samo da postavim javno pitanje, da vidim kakva su razmišljenja. A vi znate moj stav po tom pitanju i kako ću to da rešim, Katarina. Naravno. Sve vam je jasno. Ali to je ona poenta što niko od ovih političara se ne bavi sa time. Slažem se. Ja bih još da prokomentarišemo na Blic, to je meni interesantno, izbore u Herceg Novom, gde
je recimo ta lista koji su Vučićevi glasnogovornici Mandić i Knežević sa 40% osvojila svega 19%. Mislim, su pali na četvrto, peto mesto i taj njegov upliv Vučićevu izbore u Crnoj Gori, doduše Andrej Vučić je vodio celu logistiku sa braćom Mandić, znamo da su oni hapšeni dole i šijen taj rukometaš, pa me samo zanima taj pad toliki. Vi se smete upravo iz razloga iz koga se smijem i ja. Imali smo i razgovor pre neko veče. Da. I jasno je apsolutno o čemu se tu radi. Ali da malo to raspoložimo građane Srbije, jer stalno loše vesti. Malo drugačije je nešto. Pa počelo je čišćenje. Počelo je urušavanje celokupnog sistema Aleksandra Vučića. Znate kako to ide? Prvo pojedete okolo. Kako u šahu ide? Ovo nije potez, znate ono iz tri potez za šahmat. Znate, otvorite sa pešakom, pa stavite lovca, pa uđete s kraljicom, već onaj klasičan, onaj brzinski za početnike šahmat. Ovde je stradio prvo pijuni, je li tako? Tako je. Pa onda idu kasnije već svi oni drugi, lovac, konj, kako ko više voli. Topovi, ono, pred kraj. Pa onda i kraljica se daje i sve. Sukob Aleksandra Vučića i Mila Đukanovića je sada na vrhuncu. I Milo Đukanović će učiniti sve ono što je obećao da pomogne u razotkrivanju Vučića i urušavanju Vučića. Jer to mu je izlazna karta od odgovornosti. Mi to znamo. I on to mora da uradi. Na stranu sad lično ko je kome dužan za Beograd na vodi i koje kakve novce još što su drugome davali. I šupljeg u prazno. Ali lično i želi da to uradi. Pa, tako je. Tako je. Ali što se tiče Dritana, što se kaže, nema Tita, nema Mila. Nema Mila, nema Tita. Tita, sad se Dritan za sve pita. Da. A to vam pokazuje i ovaj, uopšte stav međunarodne i sposobnost međunarodne zajednice. Vidite, u sredinama gde više ne postoji političke pragmatičnosti, ne postoji normalnog rasuđivanja usled siromaštva, straha, ucene, beznađa, gladi, bolesti. Apsolutno da ljudi pod takvim pritiskom i ucenom plus ne mogu da donesu pravi izbor u svojoj političkoj odluci. Sad će me svi shvatiti da ne baš kažem. Zato postoji segmenti u svetskoj zajednici, međunarodnoj, koji treba da odluče, jer nisu pod tim pritiskom, koji treba da odluče na koji način i kojim putem će Srbija ići, jer sama Srbija kao Srbija više nije u mogućnosti donese takvu odluku. Rekao sam sve zbog čega. Jer oni ljudi koji su hteli da se odupru tome, oni su se slonili, pobili su. Oni drugi su se predali. Sad pričam o ovom 0,0001% pozitivnih ludaka, ko što smo mi i republikanci, koji smo rešili da idemo do kraja, koji smo ovo shvatili kao svetu misiju. I sad to neko od ozgo gleda sve, kako ja to volim da kažem i kako je Đorđe Balašić pevao. I neko donese odluku u ime trezvenosti, praktičnosti i budućnosti. Ne pitajući ih šta oni misle. I njih ne interesuju komentari. Vidi, ovaj ga dove, nije ga dove. Ko je dove Aleksandra Vučića na vlast? Da li je intelektualna Srbija koja je pobegla zbog njega pre 8-9 godina, koja je shvatila da radikal kad bude došao, da će biti haos? Što međunarodna zajednica nije shvatila, jer je smislila ima budalu koji je plakao i molio da dođe na vlast, obećavao Kosovo, uradit će sve, zato što je pun kompleks. Ne računajući da je to budala bezgraničnih mogućnosti u svom ludilu. Pokvareno. I gde su na kraju Amerika se pitala gde smo mi toliko pogrešili. I sad, zamislite onaj stalež koji je ostao na ivici gladi. Da je bespomoćan, da je ljude izbacuju
oficire iz stanova, hoće da se bese na terasama i onda se on pojavljuje kao spasioc, mi ćemo to da rešimo. Zamislite, on će to da reši. Postoji deo vlasti institucije koje rešava ta pitanja. Zamislite, on suda napravi tako haos i on rešava, on spašava, on daje. Šta daješ? Čije daješ? Kome daješ? Koga ocenjuješ? Za ovoga ima lečenje, za ovog nema lečenje. Ti si taj koji odlučuješ kako se ko leči. Vidite, Katarina, Bog Otac ne može da ga spasi. Pre će mu Bog oprostiti, nego što ću mu ja oprostiti. Ja mu to obećam i javno kažem. Uvek onako to emotivno pokažem, jer sam čvrsto rešen u to. Uhapsiću ga, njega, Lončara, celu tu ekipu oko njega, da ih ne nabrijem jer ima mnogo. Dačića, mislim, da ne pričam. Evo, vidjet će Srbija kako postoji čovjek koji ima svoju reč. Kako postoji čovjek koga ne možeš da uplašiš, ne možeš da uceniš, ne možeš da kupiš. Da Srbija jedan puta prodiše svojim punim plućima i da se rešimo prošlosti i da prvo se mi obračunamo unutar nas sa komunizmom, ko nas je to najviše pobio, opljačko i ponizio. Da ja vratim ovde intelekt Srbije koji je pobegao trbuhom za kruhom i koji plače tamo u inostranstvu pored punog frižidera. I čovjek se pita, plačem tamo u svoje Srbije zbog praznog frižidera. Sada plačem van Srbije pored punog frižidera jer nemam Srbiju. I on je osuđen da bude nesretan ceo život zbog koga? Zbog komunističkih bandita. Pa to mora se prekine. I ja sam spreman apsolutno da preuzmem svu odgovornost koja postoji. Da se to reši do kraja. I tu ne postoji alternativa druga. I to će se tako desiti. Jer su ljudi prepoznali da su moje namene kristalno čiste, jasne. I da su moje, shvatate, nisu mi naturene. Niko me nije učio, niko me nije ucenio. Niko neko ako moraš. To su moji stavovi koji su se apsolutno podudarile sa onim činiocima u svetskoj politici koji su to prepoznali. Nas su zajednički interesi spojili i ukazali jedno na drugo. Niti sam ja jurio njih, niti su oni jurili mene. Naši interesi su se jednom momenta ukrstili i nastavili smo istim putem. I Srbija treba da bude srećna prvi put u životu. Videli ste onaj tekst, Srbijo, raduj se, koji nije bez veze napisan, koji ja čak nisam ni znao. Raduj se, zaista dolazi novo vreme, da ne ispadnem kao da im pričam Aladinovu bajku. Ali je bukvalno tako, ali stvari će se rešavati bukvalno preko noći, dragi moji sugrađani, verujte mi. Ja samo kažem Bože zdravlja. Svako slovo koje sam izgovorio biće ispoštovano. Čak i više. Ja samo govorim neke stvari, segmente koje će odmah biti vidljivi. Ne smem da kažem mnogo što jer krašće mi informacije koje što su mi krali ovi primitivci. Oni će da preuzmu samu rečenicu, ali smisao te rečenice, ono što sam ja obećao, oni to ne mogu da sprovedu. Jer to i nije iz njihove glave, nije iz njihove duše, nije iz njihovih političkih ideala. Zato me oni mrze. Ta lažna opozicija i vlast. Ali da im kažem, mrzim i ja njih isto toliko. I zato ću da ih satrem. Politički ću da ih očistim, u isti koš ću da ih stavim, jer im je na isto mesto je njihovo zborno mesto. Iz iste kuhinje, isto kazana su potekli, Katarina. I tu ću da ih vratim. I vidjet ćete kako Srbija nešto sasvim drugo. I kako može. I kako treba. Slažem se sa vama. Hvala vam puno. Hvala i vam. Do sledećeg viđenja, svako dobro.